Halo, veliki pozdrav svima, ovdje je Miroslav Mikankiš. Ja se izvinjam, znači ovo neće biti moje obraćanje, niti predavanje, čisto obraćanje, evo, neka bude kao nijedno do sada. Biće dosta kašljanja, možda kijanja. Primetite verovatno u mom glasu da nazalno govorim, da mi curi nos i da me grebe u grlu. Dobro, to ne znate da me grebe, ja znam, ali vi to čujete preko to kašlja. Malo je onako interesantno ovo sve što se tiče korone. Imam simptome, sumnjam da sam je pokupio negde u Novom Sadu, ali šta je tu je, ne plašim se, nisam u frci panici, ne bojim se i samo jedna stvar mi se vrti po glavi, pošto je korona globalnog karaktera, da li bi bilo moguće da mene nešto na globalnom nivou mimoiđe? Ne bih rekao. Tako da, kako svima, evo tako i meni. Znači, ja ne tvrdim da imam koronavirus, to nije moja tvrdnja, ali imam simptome, to je činjenica. Curi mi nos, evo sad već treći dan su simptomi u pitanju. Kašljem, u grlu je neki čudan osjećaj, jako čudan, ne mogu da ga opišem, grebućka, ali kao da imam vatu, tako reći, u grlu, ali onako jednostavno, ne mogu da ga opišem. Temperatura, evo sad će izmeriti pred vama sa mojim ovim toplomerom, samo da učita. Temperatura 36,9, obično mi se tako i vrti 36,5 do 37, što je divno čudo. Nemam veću temperaturu ili višu temperaturu od te, ali eto, znači vrti se na oko 37. Što da kažem, živim inače zdravo, uzimam med, cimet i nekada limun, kako za održavanje opšteg zdravlja, tako i za imunitet i za mnoštvo benefita koje to daje. Gledam u sunce, do duše, moram da priznam, jako retko sada radi posla, dosta sam opterećen poslom, dosta me nerviraju neke stvari koje ne idu svojim tokom, koje jednostavno su na neki način odložene i dosta stresa preživljavam kad znam koliko je izgubljeno vremena, kad znam koliko je izgubljeno ti neki stvari, ali šta je tu je, znači tako je jednostavno moralo biti iz nekog razloga i to sam stavio na stranu, tako da se ni sa tim više ne opterećujem. Šta radim? Kad dođe vreme, vreme će pokazati svoje, tačno sve ono. Kao što sam rekao, dosta će biti kašljanja, grebe me u grlu, možda i kijanja, a kada kijam to je otprilike 5 do 6 puta, tako da se spremite, mada mogu da kažem na momente nekada ti simptomi budu jači, nekada budu slabiji. Ja to mogu da otprilike pretpostavim da se moj imunitet bori. E sad, zašto lično ja sumnjam da je koronavirus kod mene u pitanju, odnosno COVID-19 kojeg pratim od samog početka? Prvo i osnovno, znam sebe. Znači, ako, na primjer, nekada neka prehlada, ako bilo šta, to kod mene traje par sati. A i to kako? Tako što mi curi nos, tako što malo, znači možda se zakašljam koji put, kinem par puta i nakon 5-6 sati to je gotovo, kraj. Znači, moj organizam je pobedio, pošto imam jak imunitet i to prvenstveno od gledanja u sunce. Eto, kada stignem, kažem jako retko sada, ali moram to da učestalim, a to je radi povećanog lučenja serotonina i melatonina, tako da i moj imunitet bude tu jači od toga. I onda se ja izborim za svega, znači par sati, u najgorem slučaju za jedan dan. Znači za jedan dan. Tako da u najviše slučajeva ja mogu da kažem da godinama nisam bio prehlađen,
jer jednostavno ti simptomi koji se meni pojave u najvećem 99% slučaja prođu za par sati svega. Tako da ne mogu ne kažem da sam prehlađen jer nisam, znači mogu samo da kažem da se moj organizam trenutno borio sa nečime što mi krenulo napadati, ali se uspeo izboriti sa time. Tako da je to. Sad ovo je treći dan. Inače ja sam u samoizolaciji već 5 dana. Tu negde, znači pre 5 dana sam bio lutao po Novom Sadu, šetao. Kupio sam neke namirnice, ali ne konzerve i prerađevine i to ja inače ni ne jedem to, nego nešto onako najosnovnije. Kupio sam med, kupio sam neke čajeve, kupio sam limun, ima dosta limuna, brate moj sad. Jabuke sam isto uzeo, jako dobro, jabuke i med sa cimetom, baš onako jako lepo prijatno. Uzeo sam mleko, ja inače volim da pijem mleko od malena, tako da sam uzeo mleko i tako neke sitne stvari, semenke bele za grickanje, bundevine semenke, znači to je jako dobro, i to sirove. Tako uzeo sam nešto malo oraha, badema, lešnika i eto, to je to otprilike, koju naranđu i tako. I najvjerojatnije da sam tu navatao virus. Sad, to je bilo kad je bilo 20 i nešto otprilike pozitivnih po zvaničnim podacima. Tako da kad sam ga uspeo navatati to je bilo znači kao igla u plastu sena, kao da sam ga tražio. Da ne može da veruje čovjek, ali aj dobro. Sad zašto sam u samoizolaciji? Iz dva razloga. Prvo, da ne bih zarazio svoju pticu, imam pticu Aru, 5 godina je star, zove se Pablo, jer čuo sam nepotvrđeno do sada, ali ipak o prednost, da virus može da pređe sa životinje na čoveka i sa čoveka na životinju, tako da ne bi on bio u opasnosti. Malo teže dišem, to samo moram priznati, kao da nisam u kondiciji, a inače treniram redovno ovako. Malo će mi teško sad pasti što nećemo ići na traku, čak ni na bajkovoj sobni. Neće da se sad izazivam, nego kad mi se spava, spavaću, pijem čajeve, imam neke supe, tako supice, znači onako, to mi sad znači prija sad u ovom trenutku, na koji ću se smiriti. Sad, kažu me ptice moje, da ne bi on fasao virus slučajno, jer ko zna da li bi jadan preživeo. Tako da ne bi ga uhvatio, a eto, desilo se, izgleda, znači ne tvrdim, neću da zovem lekare, ne paničim, ne zovem nikoga, jednostavno puštam ga da prođe otprilike kao neka gripa koja me napadne, s tim kažem da obično za par sati se izborim sa takvom vrstom gripe, pa kažem da nisam ni bolestan bio godinama, zato što mi se organizam izborio, a nisam pao pod simptome i to. Krenuli su simptome, ali su nestali jako brzo. Zašto neću da zovem? Pa neću prvo da uzimam linije telefonske kad nemam potrebe. Znači nikakve potrebe nemam nikakve poteškoće za sada, ali ukoliko nešto bude se iskomplikovalo, naravno pratim ja sve događaje, sve vesti informacije, ukoliko se bude iskomplikovalo sa disanjem ili neki drugi način, povišena temperatura, jednostavno javit ću se, naravno, nisam lud da se ne javim, obzirom da ovo nešto novo i da napada čoveka. Tako da ću se svakako javiti i vi koji brinete, nemojte brinuti, znam šta radim, bit će to sve u redu, bit će to sve okej. Sve ima svoje zašto, sve ima svoje vreme, jednostavno neke stvari su morale da se dese. Eto, 5 dana u samoizolaciji navato virus, znači. Da li je to moguće? Kaže, opet nepotvrđeno, ali sa simptomima koje iskazuje mi to, vrlo lako je da je moguće. Ali dobro, šta je tu je. I drugi slučaj, se vratim na, znači, zašto sam u samoizolaciji, jeste moja odgovornost, koju bi isto i vama preporučio, a to je da ne navatate virus
pa da ne izlazite napolje, da ne zarazite neku stariju osobu koja se svojim teško ili gotovo nikako ne može izboriti ili nekoga ko ima jake hronične bolesti ili bilo što drugo. To mi je u duhovnom smislu ravno ubistvu. To mi je u duhovnom smislu ravno ubistvu. I morate zaista imati tako jaku svest izraženu da ne možete da naudite drugoj osobi, jer to mi je ravno ubistvu. Znači, ja poštujem 3 principa koja su po meni jednostavno suština svih mogućih religija koja postoje. Znači, nisam religiozan, ne volim religije, ne volim dogme, ne volim ograničavanja, ne volim trvenja oko toga, niti bilo šta. Ja jednostavno samo kažem, ne verujem u religije, verujem u Boga. Ja ne želim da sledim ni jednu religiju, ja znači samo Boga verujem. Evo neki poziv trenutno. Moj prijatelj Nikola, ali dobro, sad, ne mogu sada da pričam, snimam video, tako da ću malo to odložiti, taj poziv sada. Tako da morate biti odgovorni prema sebi, ali i prema drugima. Koji su ta 3 principa? Prvi princip, ne smiješ da se ubiješ, znači ne smiješ da se ubiješ, da izvršiš samo ubistvo. Drugi princip, ne smiješ da ubiješ drugu osobu, ali sad ću da kažem, ni na koji način, pa čak ni na taj način da voziš auto i slučajno sasvim da ga ubiješ. Ne smiješ da ubiješ također nikoga samosvesno ako sumnjaš na virus ili ti potvrđen slučaj COVID-19, odnosno koronavirusa, da ideš napolje, da ga širiš namerno ili svesno kod starijih osoba posebno, kod bilo koga jednostavno. Ne smiješ to da radiš, to ti je duhovno prokletstvo jednostavno ako bi to radio. I treća stvar jeste da ne smiješ nikome naneti zlo, odnosno ništa uraditi ono što ne bi želao da neko drugi uradi tebi. Izvinjam za ovog kašljenja. Ovo je uobičajeno, normalno za ovako nešto gleda. Ali šta je tu je. Proći ćemo i to. Tako da morate biti visoko svesni i visoko civilizovane osobe. Poštovati ta 3 principa. Ja ću ponoviti. Znači, to je prvi princip jeste. Evo, zove me sestra, sad već moram da se javim, nadam se neću prekinuti, da ću samo uspeti da pauziram samo malo. Ok, evo me nazad, da im samo da li se snimam se, dobro je. Očekivano, znači kako sam objavio na Facebooku za simptome i to, a ja ništa ne krijem, zovete, nemojte me zvati ljudi, nema potrebe da frkišete, nema potrebe, hvala na podršci svakome od vas, nisam nezahvalan da ne cijenim to, ali nema potrebe to da radite. Svakako gledat ću i uveče da snimim video u kakvom sam stanju sve, tako da ćete biti obavešteni. Ako ne budem večeras snimio, onda ću ga sutra snimiti. Znate šta, prvo što se tiče korone, ako je to u pitanju kod mene, korona ne zna na koga je nabasala. Prvo, znači, korona mora da upozna Mikana. Mikan je toliko tvrdoglav. Mikan je sam po sebi tvrdoglavost. Znači, tako da, korono, ne znaš ti ko je Mikan. Ako si nabasala na mene, teško tebi. Teško tebi. Ti još mora ti pobeći od mene, moj tvrdoglav samo. No, šalu na stranu, svakako, i da je korona, ja ću je pobediti. I to je sigurno. Nego, gde sam stao? Mislim da sam stao kod 3 principa, je li tako? 3 duhovna principa u osnovi svega, znači svog postojanja jesu, kako sam rekao, ne smiješ nauditi sebi, ne smiješ nauditi drugima i ne smiješ raditi ono što drugi ne bi želao da mu se radi ili da se, znači, dešava sa njim. Kod trećeg principa, sve ono što se dogovore starije osobe, ono što odgovara jednoj drugoj osobi, a da nije na uštrb treće osobe, po meni je dozvoljeno. Znači, što nije protivzakonito i što nije, znači,
protiv bilo čega drugog, znači jeste dozvoljeno. Naravno, ako se dve osobe dogovore se dogiraju, pa radi se o samoubistvu, jel tako? Svi će imati tu predstavu da krše prvi princip i da to nije nešto što treba da rade. Ako se dve osobe dogovore da ubiju treću osobu, opet oni će prekršiti drugi princip, a to je da ubiju drugu osobu i onda oni to neće da rade. Vrlo prosto i jednostavno. Pomenut ću samo ta tri principa sledite i to mi je to. Znači, u skladu sa tim molim sve za odgovornost. Ovde vi svi koji pljujete Vučića i vlast sadašnju i trenutno u Srbiji, nemojte sada, posle vanrednog stanja, posle stanja sa korone nastavite, sada nemojte, sada nam je potrebno nacionalno jedinstvo radi naših starih, radi naših sugrađana. Nemojte biti samoljubni, nemojte biti samoživi, da samo znači vi koristite sad ovu situaciju da napadate na nekoga iz nekih vaših razloga, sebičnih motiva, a da, na primjer, sa druge strane, neko ko bi bio ugrožen, da bude ugrožen radi toga. Nemojte širiti lažne vesti, dezinformacije, nemojte paničiti. Eto, primjer kako ja. Ja niti sam se javio kod lekara za pregled, niti sam tražio test, ništa, jednostavno preležavam, kako gore kažem, ovo kod kuće. U principu, miran sam, staložen, smiren, niti zovem na one brojeve telefona koji su dati, jer postoje verovatno hitniji slučajevi. Zašto ako i nisam hitan slučaj da uzurpiram tamo te neke, kako se zove, linije, ako je neko u pitanju ko je, na primjer, hitniji. Zašto bih ja sad još trčao kod lekara u ambulantu, bilo gde šta, uznemiravao to medicinsko osoblje koje zaista, pogotovo sada u narednim danima, će imati jako puno posla. I eto sad, znači, želim da pozovem sve da u 8 sati, znači 20 časova, izađemo na terasi, na prozore i da damo gromoglasan aplauz gde se ko nalazi za naše medicinske radnike koji se zaista bore za živote mnogih ljudi, a tek će, nažalost, mnogo toga uslediti u narednim danima i nedeljama. Molim znači sve za odgovornost, poštujte policijski čas, poštujte preporuke Vlade Republike Srbije, jer i same te odluke Vlade su donešene u najvećoj meri sa konsultacijom stručnih lica, a verujte mi, imamo toliko stručnih lica da mnoge zemlje, civilizovane, tako reći, zemlje, ekonomski razvijenije zemlje sveta od nas bi samo poželele i one bi maštale bukvalno da imaju takve stručnjake kao što imamo mi. Vidite, malo sam onako na izmaku snage, što nije običajno za mene, ali šta je tu je, znači, ja samo poštujem svoje telo i to je po meni najbitnije. Znam još od Sunny Gazinga, znači u Gardinju sunca, kada sam povećavao vreme i kada sam bio u praksi, samo slušati svoje telo. Ako ti se spava, idi spavaj, bez obzira koliko god vremena treba da spavaš, koje god vreme bilo, da li dan, da li noć, idi spavaj. Možete piti cink, cink vam daje povećan imunitet, to nije loše uzimati. Naravno, C vitamin, to svakako treba da uzimate. Budite u spokoju, budite mirnići, kao kad imate običnu gripu, vi znate da ćete preživeti je, da će ona proći, nakon toga ćete nastaviti normalno sa vašim životom. I ono što je po meni jako važno, zadržite taj duh zadržite, da budete veseli, radosni, srećni, eto kao ja, vidite, znači kaže opet, ne mogu da tvrdim da imam koronu, imam simptome, to je tačno, i ono što je čudno, duže traje nego običan grip, kažem, kod mene samo par sati traje, u najgorem slučaju jedan dan, to je u najgorem slučaju jedan dan, ali ranije, pre Sunny Gazinga, pre nego sam počeo jačati telo i vežbati i sve, to je znalo taj i po 2 nedelje, nekada valjda se oduži 3, pa glavobolje, pa temperatura, ne, to nema, znači, kada kažem da otprilike, znači, me napadne virus ili gripa ili što god, to mislim, znači, da
trenutno mi poveća temperaturu, to je tačno, nešto neznatno, ne mnogo. Curi mi nos, grlo me grebe, evo trenutno mi je bolje stanje, znači, nego što je bilo pre nego sam krenuo sa ovim videom. Ne grebe me toliko u grlu, nemam toliko šmrcanja, ne kašljem toliko, mada nazalno pričam to i sam sebe čujem, ali šta je tu je. I tako otprilike, znači, se i kreće kod mene, znači, jako blagi simptomi i uvek blaga klinička slika, nikada nešto komplikovanije, nikada nešto jače, tako da znam, znači, da ću i ovo isto pregrmeti bez ikakvih problema. Ja pozivam sve, znači, da gledate u sunce, da radite ono što ja radim, sun gazing, znači, to je samo kada je sunce slabije. Imate na sajtu, znači, sun gazing, evo sad ću kažem gde vam je link, postupak kako se gleda u sunce, znači, postupak i dobrobiti sun gazinga, odnosno gledanje u sunce, znači, to je taj link koji direktno vodi na sajt i idite, znači, imate, znači, koji su ti benefiti, odnosno dobrobiti, imate o uzemljavanju, što je isto jedna jako važna stvar, i imate dole sam postupak prakse kako se, znači, to izvodi, tako da možete na sajtu pogledati, imate isto kako se spravlja solarna voda i tako dalje. Tako da tom preporučujem, to je jako dobra stvar za jačanje imuniteta, za povećanje lučenje serotonina, hormona sreće, melatonina, hormona besmrtnosti, kojom daje jak imunitet, D vitamina takođe, znači to, da ne zaboravim za D vitamini slučajno, izuzetno važna stvar što se tiče imuniteta i to. Tako da, eto, ovo je sve vrlo meni onako interesantno i pazite da nisam, na primjer, prošao kroz ovo kroz čega sada prolazim. Kada prođe se ova kriza, meni bi u neku ruku bilo žao što nisam prošao. Jer to je neko iskustvo koje ja nisam iskusio, iskustvo koje ja nisam dotaknuo. A ja sam ovdje na zemlji da preživljam iskustva. Iskustvo bila ono dobra ili loša, jednostavno iskustva. I po meni to je ono što nas čini da budemo duhovno zreliji, duhovno jači, i to je ono što nas zaista čini da uzrastamo, tako reći, svešću, jačamo svest i sve ostalo. Sad ta iskustva koja mi prolazimo, kažem, bila ona bukvalno dobra ili loša ili kako god, bitno samo neću da prođemo kroz njih. I ono posljednje iskustvo koje jeste, to je smrt, naravno, i to je iskustvo koje mi svi moramo da prođemo. Niko ne treba da se plaši smrti, jer kada mu dođe to vreme da iskusi to iskustvo, on će to iskustvo iskusiti. Znači, ne kršeći ona 3 principa koja sam pre toga rekao, nego da se dođe prirodnim putem. I sada, znači, ako je nekome zaista, nekam suđeno, mada ne volim to reći suđeno, ali ako treba da prođe, ako treba da prođe to iskustvo, da bi iskusio i to posljednje iskustvo smrti, jednostavno to je zato što je tako moralo da bude. To je, znači, vreme, neko kaže Božja volja, neko kaže volja univerzuma ili čega god, nije bitno. Neko kaže program u Matrixu, da smo u igri nekoj sofisticiranoj, pa sad, znači, tako igra programirana. Nije bitno, znači, formulacija suj kašle, da. Pardon, nije bitno kako će to formulisati, bitno je samo da znamo jednostavno, to da shvatimo, znači, taj moment, jeste, to je moment odvajanja od naših dragih i bližnjih, ali je taj moment koji jednostavno treba da dođe, da bismo iskusili to posljednje iskustvo, da bismo to sve preživeli i onda nakon toga, tako reći, krenuli dalje, jer telo nije ono što opstaje, ono propada, kao što svi znamo da je prah i da se u prah vraća, ono što je zemlja, jel tako, nego ona esencija nas, to je naša duša i naš duh, ono što mi jesmo, što nas čini da smo ljudi, što bi trebalo čini da smo ljudi. Eto, tako da, to je to, znači, vidjet ću kada mi ponovo večera da snimim neki video, kako se budemo osjećati to, kako, znači, prolazim kroz ovo, šta god daje, samo što i sumnjam da je COVID-19, sumnjam, obzirom da ne samo su simptomi tu, nego i to vreme, znači, trajanja
već, do sad bi se s običnom gripom izborio par sati, znači to bi bilo sigurno maksimum. Ali dobro, šta je tu je. Tako da, eto, to je to. Nemojte paničiti. Ako se desi se zarazite, preležite kući jednostavno. Jednostavno preležite kući, samo izolujte se. Nemojte druge vaše ukućane da ugrozite. Gledajte, ako sumnjate, znači ne ako imate simptome, samo ako sumnjate, odmah se samo izolujte. To vam je najbolja preventivna mera da druge ne zarazite. Pogotovo ne stare osobe za koje bi ovo bilo kobno. Za nas mlade ne, znači mi to preležimo, preživimo, to pregrmimo, doživimo to iskustvo, ono zašto smo ovde na zemlji i nama je to pesma, nama je to super, nama to ništa, znači prođe, dođe pa prođe, znači. Sad, to je jako dobro, jer imamo to iskustvo, znači prošli smo kroz to, a jako bi bilo pogubno stare osobe i one koji su hronični bolesnici, tako da budite odgovorni i prema sebi i prema drugima. To je to, znači, opet, znači, na kraju bih pozvao ponovo na narodno i nacionalno jedinstvo. Ljudi, znači, budimo jedinstveni u ovome, manite se politike, manite se neki stvari, vlada donosi odluke po preporuci naših vrsnih stručnjaka, koji su u stalnom kontaktu sa drugim stručnjacima, pogotovo stručnjacima iz Kine, po pitanju ovoga, obzirom da je Kina prošla već davno, davno će pre par meseci, tako da ne možete vi biti pametniji od njih. Znate, neko kaže, od obične gripe umre, ne znam koliko je tamo stavio, 600.000 ljudi. Pa prvo, da li ti znaš šta je obična gripa? Kada kiješ, kada kašeš, kada imaš temperaturu. Ma nema. Znači, evo sad, znači, jedna glupost, znači, ljudska. Obična gripa ili sezonski grip jeste kad se javlja u sezoni zime. U tom gripu, znači postoji običan grip, ali postoji tu i svinjski grip, i ptičji grip, i mnogo vrsta virusa, i mnogo vrsta svega i svačega, i onda mi je jasno da to uzima sve više i više života, tako da neko ne umre od sezonskog gripa kao gripe, nego konglomerata, gomila svega i svačega stvari u samu tome koja se samo po sebi naziva sezonski grip. I sada ja slušam priče lekara i struke, tih, znači, ljudi koji su zaduženi za ovo i oni kažu jednostavno ako COVID-19 preživi južnu hemisferu i sledeće godine vrlo lako možemo da ga imamo kao oblik sezonskog gripa. Znači upravo o tome vam govorim. I onda naravno COVID-19 će plus još, što sadašnja sezonska gripa koja je konglomerat svega i svačega, znači još kada se doda i COVID-19, to će se zvati sezonska gripa i ona će još više uzimati života. Da li sad nekim tukanima jasno, jer shvataju neki tukani da bez COVID-19 bi manje života uzimalo sledeće godine pod uslovom da ovaj virus preživi. Pod uslovom znači da opstane i da preživi. Naravno, ja očekujem da povećanim nivom UV-a, kao što tvrde, znači, kao što tvrdi struka, a to i mi tvrdimo isto San Gezer još od 2009. godine, da će virus biti neutralisan i će biti ubijen. Sad, vidjet ćemo šta će se tu dešavati, jako je čudan. Ljudi ne znaju još sve o tom virusu, ali šta je tu je, vidjet ćemo kako će se to dešavati. Tako ne bih ja sad više tu gubio dah i pričanje na tome, samo ću još jedan put izmeriti temperaturu. Pali moj termometar, start. Temperatura na glavi 35,9. Mogu da kažem se hladim. Ali eto, tako je to, znači varira 36,5 do 37, ali ne ide preko 37. To je malo nepoznanica. Ovo je sad već malo enigma. No, da kažem, treći dan već osjećam simptome, tako da vidjet ćemo. Eto, znači, to je to. Bez panike, budite opušteni, dešava se šta se dešava, mora da se dešava, tako jednostavno shvatite da sve što se dešava mora tako da bude. Ne možete se boriti protiv toga, nego samo se jednostavno prepustite. Ako biste se borili protiv toga, bio bi haos, a ako se prepustite, bilo bi ok. I samo da kažem da mi je puls 139 sa 82. Neko bi rekao normalan. Pa,
za mene normalan uvijek bio 120 sa 80, ali ajde malo povećan taj gornji, mislim da to taj donji je srčani, gornji je da moždani, a nije ni čudo kako mi glava radi. Dobro, nebitno, sad ako sam opalio glupost, oprostit ćete, naravno, radi stanja u kom se nalazim. Ništa, to je to, želim vam svima sreću i nemojte ljudi paničiti, opustite se i to je to. Ok, veliki pozdrav svima.